Radeći sa ljudima, shvatila sam da postoje tri osnovna temelja koje određuju kvalitet međuljudskih odnosa. Mislim da ih malo znamo, mislim da se o njima ne priča i da nam često nisu jasni. Prvi od njih jeste da je važno da se uvek družimo ili ulazimo u partnerske odnose ili u bilo koje druge odnose poslovne sa ljudima koje poštujemo. Nas su često učili da se treba družiti sa svima, da od svakog nešto možeš naučiti i tome slični komentari. Međutim, kada smo dugo pored ljudi koji su u suštini drugačijeg sistema vrednosti ili drugačijih uverenja od nas, desit će se nam se da nam je jako teško da ih poštujemo. I onda je neka vrsta osude ili sukoba neophodna. Ili ćutimo i nešto trpimo, ili osuđujemo i dakle ulazimo u konflikte. Tako da u principu je važno znati da se treba okružiti, da se društvo bira i da se treba okružiti samo onim ljudima koje suštinski poštujemo. Drugi važan princip jeste da je sasvim u redu da u svim odnosima, dakle prijateljskim, partnerskim, poslovnim, očekujemo neku vrstu reciprociteta. Šta to znači? To znači da treba da usaglasimo količinu davanja i primanja u svakoj vezi. Jer kad dajemo, danas dajemo sutra, dajemo preko sutra, nismo ništa primili, neminovno će se u nama javiti neka vrsta ogorčenosti. I ona ne može da bude nešto na čemu se temelji dugoročan i kvalitetan odnos. I ovde smo uglavnom od roditelja dobijali drugačije instrukcije. Učeni smo da je naše da dajemo. Međutim, tako se ne formiraju trajni kvalitetni odnosi. Reciprocitet je važna stvar. Dakle, pošto ovaj video mora relativno kratko da traje, ja neću duže objašnjavati zašto, ali ću samo reći da sam ubeđena i da sam u svom životu to više primjera proverila i da su opstali samo oni odnosi u kojima se uspostavila ravnoteža u primanju i davanju. Treći taj važan, ajde da kažem, stub svakog kvalitetnog odnosa, to je ono što smo uglavnom čuli, a to je naša spremnost da postavljamo granice ili da ulazimo u konflikte. Ne moraju to biti tako nikakve svađe, nikakve grubosti, nego da postanemo takva osoba koja sebi daje za pravo da se izrazi kad joj nešto ne odgovara. Jer samo uz taj princip mi naš odnos sa drugom osobom vremenom izgrađujemo i popravljamo. U suprotnom počinje neka vrsta trpljenja, neka vrsta nezadovoljstva, neki problem raste. I dok je problem, što smo mi veštiji u tome da se izrazimo, smeliji, hrabriji, da odmah kažemo to i to mi ne odgovara, moja granica je tu i tu, to odnos dobija više šanse, jer ako se izrazimo na početku dok je problem mali, on se lako rešava. I to postane jedna strategija tog odnosa koja zapravo služi da se obe osobe u odnosu izgrađuju. Eto, to su te tri ključne stvari. Možda se čine banalne, ali u praksi većina ljudi je strahovito daleko od ovoga. Razmislite i primenjujte.